Dobar dan. Današnju konferenciju za medije organizovali smo povodom alarmantnog stanja u srpskoj ekonomiji, koja na osnovu svih pokazatelja ide ka kolapsu. Manjak u državnom budžetu u prvom kvartalu iznosio je 612 miliona evra, što je tri puta više nego prošle godine. Zbog tolikog manjka država je svaku kuću u Srbiji zadužila za dodatnih 200 evra, a javni dug je po prvi put prešao 31 milijardu evra. Prinos na državne obveznice porastao je na preko 7%, što je još jedan pokazatelj kako stanje u ekonomiji, tako i na dolazeće krize, zbog koje će novo zaduživanje države svakako biti otežano. Sve je lošija situacija i u deviznim rezervama, koje su za prva četiri meseca smanjene za 2,3 milijarde evra ili 14%, najviše radi odbrane nerealne vrednosti kursa dinara. Iako se vlast hvali rastom BDP-a u prvom kvartalu od 4,4%, moramo imati u vidu da je on zasnovan gotovo isključivo na prekomernoj eksploataciji prirodnih resursa Srbije. Pa je tako eksploatacija metalnih ruda povećana za 266%, a njihov izvoz povećan sa 120 na 590 miliona evra. Takav rast, koji je baziran isključivo na prekomernom iskopavanju i rasprodaje prirodnih resursa Srbije, ne može doneti bilo kakvu korist ni privredi ni građanima, isključivo štetu. Inflacija je značajno veća od zvaničnih 9,6%, što možete najbolje videti po cenama hrane, koje se bukvalno menjaju na dnevnom nivou. Pa tako imamo situaciju da je juneće meso dostiglo 1250 dinara, jedno jaje je 20 dinara, kilo krompira 100 dinara, jogurt je otišao na 140 dinara, ali ono što je najgore je da će se stvarni i najbolniji efekti inflacije osetiti tek nakon najavljenog povećanja cena gasa i struje. EPS, naša najveća firma i nekada najveći investitor, je nažalost pred potpunim bankrotom. Gubitak u prvom kvartalu iznosio je 240 miliona evra, a na godišnjem nivou će biti preko milijardu evra. U EPS-u nema dovoljno ulja i neće ga biti još najmanje tri godine, što samo znači da ćemo još najmanje toliko svakodnevno uvoziti struju i ostvarivati dodatne gubitke. Osim uglja, EPS više nema ni para, ni za neophodne remonte, ni za otplate bankama, ni za dobavljače, ni za državu. Pa tako i uvozi struju preko trgovaca koji su 10 do 15% skuplji, ali još uvek dozvoljavaju odloženo plaćanje. Međutim, kada sve ovo sagledamo, najgore je što ništa od navedenog nije vezano za rat u Ukrajini, što samo znači da ćemo posledice te krize tek osjećati u narednom periodu i zato je neophodno da se hitno uvedu antikrizne ekonomske mere, o čemu će danas više govoriti Dragan. Hvala, Dušane. Svi podaci koje izneo Dušan Nikezić su zvanični podaci, možete ih naći u raznim izveštajima države, što Republičkog zavoda za statistiku, što podacima ministarstava, znači nijedan ovo nije podatak koji je tajna, ali kad svako svi zajedno stave na sto, jasno je kakve mogu biti posledice. Zato je neophodno da država što pre donese antikrizne mere, spremajući se za sve ono što može da se desi, posebno imajući u vidu da će posledice rata u Ukrajini naravno pogoditi i Srbiju i da će se sve to dešavati i sada preko leta, ali i u drugoj polovini godine, bez obzira na to da li će rat stati ili će se, nažalost, taj sukob nastaviti. Zato smatramo i predlažemo da se donese jedan antikrizni
krizni paket mera gde smo mi naveli samo neke od njih, a verujemo da u razgovoru i sa ekonomistima i privrednicima i svima onima koji će biti pogođeni, od kojih zavisi i nivo ekonomskog razvoja i života u Srbiji, se može doći još do mera. Ono što je prvo, to je mera koja treba da spreči, da obuzda rast cena koji je ogroman. Ta mera treba da se sprovede između ostalog i tako što će se ograničiti trgovačke marže u ovoj situaciji gde se ostvaruje velika zarada, ali da se uvede i takozvani porez na ekstra profit kad su u pitanju deo privrede koji se bavi prodajom hrane, energenata, ali naravno i banaka koji povećavaju svoje marže iako imaju ogromne prihode. Sve te mere nisu naše jedinstvene mere, one se već primenjuju u nekim zemljama, pre svega Evrope, od Italije, preko Britanije, Mađarske, a verujem da će i ostale zemlje Evrope donositi slične mere. Zašto to radimo? Pa zato što se ostvaruje enorman profit. Ja ću vam reći samo jedan primjer nevelike kompanije, to je Zijin, koja ima dva dela. Jedan se bavi iskopavanjem ruda, on je ostvario neto dobit u prošle godine od 290 miliona evra, iako je Čukaru Peki, najveći rudnik, počeo sa radom tek u poslednjih nekoliko meseci. U isto vreme ovaj deo Zijina, koji se bavi bakrom, je ostvario dobit od 220 miliona evra za jednu godinu, što znači da za jednu godinu su isplatili sve ono što su dali investitori za kupovinu RTB Bor. Dodatni problem u svemu ovome jeste jedna mera koju smo mi zato predložili, nazvali zaštitom nacionalnih resursa, to je da se uvede taj porez na ekstra profit za eksploataciju prirodnih bogatstava, na povećanje rudne rente koje se meri sa 3-4%, ali i ograničenje godišnje eksploatacije, jer trenutno imamo situaciju da se iz Srbije izvoze rude direktno iz Bora, da se voze do Bara, tamo stavljaju na brodove i prevoze u Kinu, iz prostog razloga što topionica u Boru nema kapacitet koji može da preradi sve to što se izvadi, a investitor nema interes da dok ima slobodan izvoz ruda, uopšte pravi novu topionicu sa većim kapacitetom, posebno što je prema njihovim planovima će za 13 godina biti izvađeno sve ono što daje ekonomsku mogućnost eksploatacije u tom području. Zato smatramo da bi država morala pod hitno da spreči izvoz ruda, da natera sve one koji su danas u Srbiji, da te rude prerađuju ovde, da bi na taj način mi imali neku korist od toga. Trenutno država ima isključivo rentu koja se meri sa 3-4% i na kraju naplati porez na dobit kompanije koji je ogroman. Smatramo da nije logično da neko u Srbiji zaradi milijardu evra, a da država i Srbiji uplati 3-4 miliona evra ili neki porez na dobit na kraju godine, već država mora da uradi sve da ta ruda ostane ovde, da se ovde prerađuje i da izvozimo finalne proizvode, a ne rudu. Inače ćemo doći u situaciju kao Liberija sa dijamantima, da ima najveća nalazišta, ali da narod znate kako živi. Smatramo da neophodno prihvatiti meru koju smo predlagali poslednjih 6 meseci, to se 200 miliona evra uloži u srpske firme, koje su naravno sada u dodatnim problemima, jer ovi veliki sistemi plaćaju i sa 120, 140 dana, to sve pravi na likvidnost, plus nova fiskalizacija za koju nije dat grace period od bar 3 meseca da se svi uhodaju, sve to pravi ogromne probleme za takozvane privatnike i za taj sektor u kome radi jako puno ljudi i od čijeg dobrog stanja zavisi jako i ekonomija Srbije. Smatramo takođe da je pravo vreme da se primeni mera koja je primljena u Crnoj Gori, a to je ona mera koja se bavi pre svega time da se ljudima isplaćuje uvećan lični dohodak za 12%, se smanje samim tim porezi, odnosno doprinosi sa 61% na 44%, da taj način imamo dostupno zdravstvo koje se finansira iz budžeta. Pogledajte podatke iz Crne Gore, njima je posle te mere prihod u budžet porastao za 11,6%, kao što znate, taj prihod je realan, pošto je u evrima i nije lokalna valuta. To samo pokazuje da taj sistem održiv, da dovodi do povećanja broja zaposlenih, da dovodi na kraju ukupnoj masi do veće količine para koji se slivaju u republički budžet. I ono što je uz ove mere izuzetno važno, to je činjenica da država mora početi da štedi. Znači, ne mogu ljudi sa platama od 30 i nešto hiljada dinara da štedi. Nemaju gde da više
šta uskrate sebi i svojim porodicama. Znači, mora država da štedi, to znači da mora da se odustane od velikih projekata koji nisu neophodni i koji ne donose dobitak, tako reći, sutra, kao što je ulaganje u nacionalni stadion, u aerodrom Trebinje i slične stvari, eksproprijacije za sve te stvari gde je vrednost oko 600 miliona evra, da mora da se smanji ta količina koja se daje za softvere od strane države, državnih preduzeća, da ne govorimo o tome kolika je korupcija u svemu tome, to je preko 100 miliona evra, da mora država počne se ponaša drugačije i smanji nivo novčanih kazni koje je nivou 250 miliona evra, naravno, problem i zaduživanje. U sve to neophodno ograničiti novčanu masu, sprečiti dalje štampanje dinara, jer taj način da se od Narodne banke uzimaju devizne rezerve da bi se pokrio kurs dinara, svi oni koji znaju malu ekonomiju znaju da taj mehanizam može da se iskoristi jedno vreme, ali da posle toga više nema novca, smanjiće se strane investicije, smanjiće se doznak iz inostranstva, će u Evropi biti kriza od naših građana koji tamo žive i jednostavno učićemo jedan ekonomski cilindar iz koga će biti svaki dan sve teže i teže izaći. Zato mi kao Stranka slobode i pravde, Dušan je izneo realne podatke o trenutnom stanju Srbije, tiče ekonomije, posebno EPS-a, Srbije gasa koji iz budžeta dobio 500 miliona evra samo u prvom kvartalu, to su već milijarde. Ovakav scenario govori o tome da će EPS na kraju godine imati gubitak od milijardu evra, Srbija gas verovatno toliko, zaduženje, sve ostalo, to znači da ćemo uskoro doći od toga da trećinu budžeta malte ne treba potrošiti na te stvari, ostatak neće biti dovoljan da država normalno funkcioniše i sve će se to na kraju preliti na građane. Izvolite ako imate neka pitanja. Vladan Savatović, NN televizija, šta planirate da uradite sa ovom strategijom? Da li ćete je ponuditi, to je predstaviti narednom sazivu vlade, narednom sazivu skupštine? Sasvim sigurno će ljudi koji budu članovi našeg poslaničkog kluba, koji će biti najveći opozicioni poslanički klub u Skupštini Srbije, izneti ove predloge. Samo dok dođemo do toga da se formira Skupština, pa da se formira vlada, koliko ja vidim, to će biti još neki meseci ispred nas. Smatram da i mi u ovom timu koji smo i Dušan i ja, ali još neki ljudi koji sa nama zajedno radi u tom ekonomskom resoru, smatramo da ove mere treba početi primjenjivati još juče, odnosno danas i sutra, da bi one zaista dale efekat. Bojim se ako budemo čekali septembar, oktobar, da ćemo se naći u sličnoj situaciji kao sa svetskom krizom 2008. godine, gde je država na kraju preduzimala dobre mere, ali je zakasnio nekoliko meseci, što je imalo ozbiljne posledice. E sad, u tom kontekstu, što se tiče Narodne skupštine, najavljeno je 11. da će biti konstitutivna sednica. Govorite o gradu Beogradu. U gradu Beogradu, u redu. Neki deo će se moći primenjivati i na lokalu od ovog vašeg plana. Sad, što se tiče same vlade, šta očekujete kroz nekoliko meseci? Kakvu vladu očekujete? Očekujete li saradnju? Očekujete li... Šta očekujete od tog budućeg plana? Od vlasti ne očekujem ništa, jer sve ono kako se do sada vlast ponašala pokazuje da nemamo prava na neka velika očekivanja. Jedino što očekujem da, s obzirom na situaciju koja je u svetu, koja je promenila ceo svet, ipak jedan veći stepen odgovornosti i razmišljanja na drugi način, upravo pravi način je razgovor o ovim temama koje smo mi predložili, otvaranje neke javne rasprave o tome, ne tvrdimo da znamo sve i da smo najbolji, ali su ovo teme koje građani Srbije zaslužuju da imaju sve informacije i da ljudi koji su stručni i u ekonomiji, u privredi kažu svoje mišljenja, dođemo do nekih mera koji će zaista sačuvati stabilnost u Srbiji u periodu koji dolazi. Zato što govorimo o tome dva meseca, svet se podelio, kriza je ogromna, novac je sve skuplji na deviznom tržištu, Rumunija je izdala obveznice za 10 godina sa 6,2% godišnjeg prinosa, verovatno Srbija kad bi pokušala i kad bi uopšte mogla da proda ukoliko žele da kupe zbog naše politike prema trenutno važeće prema Ukrajini, to bi bilo negde na nivou 8%, preko 7, sasvim sigurno. To da prevedem na srpski jezik, to znači da ako izdate obveznice na 10 godina, vi posle 10 godina vraćate ceo iznos, a u tih 10 godina plaćate onima koji su od vas kupili tu kamatu. 7-8% godišnje znači da vi za 10 godina duplo više para morate da vratite nego što ste uzeli. To je jednostavno za svaku državu
posebno našu koja ima javni dug 31 milijardu plus stanje u EPS-u, Telekomu, Srbijagasu, to je apsolutno neizdrživo. A je li onda očekujete od budućeg ministra financija ili nekog drugog resora da ovaj vaš predlog uvaži? Ja bih volio da se to desi, ali kao što sam rekao, iskustva iz prošlosti pokazuju da vrlo retko nešto što stiže iz opozicije vlast prihvati. Mi sa naše strane možemo da uradimo, da sam obećao, da za sve što bude država predlagala sutra sa tom novom vladom, ukoliko je to u interesu Srbije, da mi takvu stvar podržimo bez obzira što smo opozicija. Ideja je da naša politika je interes Srbije. Ono što je interes Srbije, mi ćemo podržati bez obzira sa koje strane predlog dolazi, a na vlastima je da taj isti pristup primene i da na taj način napravimo da Srbija bude bolje mesto za život, da smanjimo tenziju u društvu i da jednostavno gledamo kako ćemo izaći iz ove situacije. Svi koji se iole bave ovim temama znaju da je Srbija u pet najsiromašnijih zemalja Evrope, da je naš GDP per capita, odnosno bruto domaći proizvod po glavi stanovnika u pet najgore plasiranih zemalja Evrope. Lakše će biti Nemcima da sa 2000 evra smanje platu na 1900 nego nama. Ako pogledate, upravo nemačka vlada donela je odluku da se poveća minimalni cena radnog sata sa negde oko 10 na 12 evra, znači i oni shvataju da mora da se da ljudima koji rade veće plate da bi ovo sve preživjeli, znači jednostavno to mora se desiti ovde. Sve drugo vodi u potpuni kolaps u našoj zemlji. I samo bih se vratio dakle na 11. na gradsku skupštinu, kako tu saradnju očekujete, da li će biti neke saradnje, da li ćete neki plan predložiti? Mislim da je saradnja malo prejaka reč. Sasvim sigurno u ovoj situaciji. Vidjet ćemo da će taj parlament izgledati na isti način gradski, kao i do sada, pri tome ono što zaista očekujem, to je da mandat tog gradskog parlamenta bude ograničen na 6 meseci najviše, da on bude posle toga raspušten, uđemo u nove izbore. Bilo bi vrlo dobro i lekovito za naše društvo kada bi te glavne teme koje su bile nametnute, bile možda ponovo preispitane, tipa recimo Beogradskog metroa i koji projekat treba da se usvoji. Mislim da je najlogičnije napraviti jedna vrlo velika otvorena javna rasprava koju bi stručnjaci rekli svoje, da se nađe rešenje koje je najbolje za Beograd i Beograđane, a ne insistirati na nečemu što jednostavno nije dobro. Vidimo da će taj projekat da se menja, jer je predsednik države u poseti rekao da metro treba prođe kroz Prokop kao železničku stanicu. Znači, jednostavno, bolje je ovaj način i u nekim drugim stvarima takođe. Nisam siguran da u ovih 6 meseci narednih možemo očekujemo neke promene u gradskim preduzećima, ali dozvolite, evo, kad ste me već pitali da iskoristim, da još jednom apelujem na ljude koji vode Beogradske elektrane, odnosno Beogradske toplane, da naprave rezervnu opciju za grejanje Beograđana u slučaju da količina gasa ne bude bila dovoljna. Ja ne mislim da ćemo ostati bez gasa, ali jednostavno vidite šta se sve dešava. Druga opcija je mazut. Mazut se više ne proizvodi u Srbiji, treba ga uvesti, treba ga skladištiti, napraviti logistiku, pripremiti ljude tamo da u roku od 15-20 dana 16 beogradskih toplana mogu da pređu na mazut kako bi se Beograđani normalno grejali. Ako se to uradi, ne postoji nikakav strah od toga, od hladne zime, ako se ne uradi, možemo doći u problem.